I eto, dođu smo sad i do te Oluje, koja je toliko, da kažem, bila za naše uslove, za našu klimu, za naše podneblje, apsolutno neverovatna. Ja tad, u tom momentu, nisam bio u Srbiji, bio sam u Crnoj Gori, ali sam odmah dobio informacije direktno i pošto više ne razmišljam o tome, ne razmišljam na takav način da prvo prihvatam, pa da onda možda kasnije razmišljam šta je. Sad uvek sumnjam prvo u sve. I to mi je nekako poslednjih par godina postao način razmišljanja, percepcija mi je tako da kad god je nešto sumnjivo, ja uvek ono što se zvanično kaže, uvek to stavim sa strane. Ne kažem da i te stvari ponekad nisu tačne, da nema tačnih objava, ali uvek prvo kad je sumnjivo nešto, ja stavim sa strane ono što se govori u tim zvaničnim medijima i pokušavam nekad i prvo intuitivno, a onda, pošto se bavim astrologijom, i to je jedan vrlo interesantan, da kažem, zapis neba u momentu događaja, na neki način mogu da procenim, ako posumnjam da nešto možda nije istina onako kako se predstavlja, jednostavno pogledam određene pozicije i vidim da li ta vest koja se tada pojavila i da li taj događaj koji se tada pojavio imaju smisla i da li se podudaraju te stvari. Slično je bilo, kaže, kada je bio taj zemljotres, pa neke druge stvari, evo sad i ta Oluja, koja je već, ako čovjek onako, ne mora on posebno da poznaje klimu, ali ako zna u kakvim klimatskim uslovima mi generalno živimo na ovom prostoru i da se takav grad, recimo veličine Limuna, pojavljuje u sred, recimo, jula posle 45 stepeni i masu nekih drugih stvari, ako padaju kranovi, lome se bandere, padaju, krovovi se dižu i tako dalje, to znači da situacija je tu vrlo sumnjiva, da je to nešto prirodno napravljeno, pogotovo kad mi već znamo dugi niz godina da su klimatske promene koje se menjaju izazvane što harpovim ili nekom modernom tehnologijom koja ima mogućnost klimu da promeni. Ne samo klimu, oni mogu da izazivaju zemljotrese, poplave, tsunamije i sve ono što se dešavalo dobrih niz godina unazad je uglavnom bilo rezultat tog klimatskog oružja. Ja sam i taj jedan klip i snimio kako je Balkan, Hrvatska, Srbija, Slovenija napadnuta klimatskim oružjem. Isto veče nakon što se sve to desilo, nekako mi je bilo odmah jasno da su tu stvari prilično